três ou dois, aí faz falha. Faz, faz. Ajmo za sto, ajmo za sto. Ana za sto, ko je što s tobom, Ana? Ajmo, ajde, draga moja i prepoštena Sandra, ajmo. Ima tu je pismo, što? Šta kažeš? Ajmo! Ljudi, ne mogu se dva sata jebote, prazna sto pismo, ajmo ljudi, izvini, šta? Ajmo! Vladimir, ajde, Vladimir, hajde, kraj pismo, ajde, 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 ajde. Ermina, pismo, Ermina, ajde, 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 ajde. Hajde, Manja, ajde, skidajte peškice glave, ajde. Ajde! Dobro. O, toliko neozbiljno, ja sam u šoku. Dva sata fali, već vidim za stolu. Ovo je vjerovatno, ljudi. Nito, izvini. Ne. Ne znam šta se dešava ovdje u što. Ne bi to kažao, nisi mjesto za drugari čoveče. Mogu ćemo. Hajde malo duže umor, subota, okej, ali dva sata, brate, ljudi. Ja čitak pisao što da radi. Uff, ne vidim ništa. Dragi zadrugari, s obzirom na to da ste 26 sata dnevno zajedno, verujemo da znate apsolutno sve jedan o drugom i da nam je potpuno jasno ko je kakva osoba i od koga šta možete da očekujete. Jer bote ništa ne vidim. Ne, da smiješte čitak pisao. Zato su ubeđen, ne da smiješte. Zato su ubeđen da ćete moći da izaberete najvećeg egoistu u zavisu. Glasat ćete jedan po jedan, znači slušajte sad pažljivo, glasat ćete jedan po jedan, iskreno, bez uticaja drugi, onako kako vi mislite da je ispravno tačno. Pri glasanju za najvećeg egoistu u zavisu morate navesti tri osobe i objasniti zbog čega ste došli do takvog zaključka i šta je ta osoba uradila što vas je navelo da pomisle da je takva. Sada je vreme da čujemo ko je najveći egoista i naravno sebe ne možete imenovati. Potrudite da izaberete osobe koje je po vama najveći egoista i nemojte...